Pozdrav bludnici i bludnice, evo nas u novoj epizodi našeg podcasta. Večeras je s nama jedan veliki intelektualac, arheolog, povjesničar, bludnik i ono najbitnije, stari perveznjak Miloš Krtinić. Šomi, dobro večer i dobro mi došao u podcast, stari. Još bolje te našao, Filipe. Slušam. Ovako, Šomi, ja sam pripremio neka pitanja za tebe, ovoga starog perveznjaka. Ti si ovako jako iskusan i prošao si sve i svašta u životu. Pa bi prvo krenuo sa tom temom di si ti sve radio, koje poslove i malo da mi ispričaš kakve su tamo trebice bile i kakve si situacije imao, kinki s njima i da li si to išta mrčio ili nisi. I eto, možeš ti, slobodno. Pa najdulje u svojoj karijeri bio sam arheolog. Dobre. Preko 10 godina, svakako prošao sam preko 50 terena sa raznim ljudima. Sad što se tiče ove teme koju mi danas imamo... Normalno, blud, ništa drugo. Gledajte ovako, arheologija je nezgodan posao. Znači, arheologija je takav posao, ja ću probati ne filozofirati previše, ali nikad niste doma. Uvijek ste na terenu, uvijek ste negdje drugdje, ljudi se jednostavno druže, u istoj su kući, zbliža se i dolazi do raznih situacija, da budem kulturan. Sad, pošto se ne ulazimo u nekakve detalje, a ja normalno ne moraš nikog imenovati, ali sve ove situacije koje si doživio i ako si išta resno od šefice, kolegice... Dolazi do nikad na radnom mjestu, ali nakon toga dosta je tu u kombinaciji i alkohola, dosta je tu u kombinaciji partija, Big Brother kuće, svi pod istim krovom, ne idu svi pijani vozit, niko ne sjeda za volan, treba drugi dan doći na posao, tako da tu se svašta dešava. Da. To je takvo zanimanje gdje vi nikad niste doma. Niko vas doma ne čeka. Da. Znači, vi možete imati nekakav odnos, probati ga ostvariti, ali to neće biti kvalitetna veza. Niko ne želi sjediti doma i čekati vas da dođete za vikend. Da, jasno. A neka ste toliko daleko da u biti ne možete doći za vikend, nego ste onda na tom mjestu tipa godinu i pol dana, do to vrijeme se svašta došlo. Zaglaviš tamo i onda ne možeš se odupret. To bi bilo nekako najdulji period, ali svakako zanimljiviji periodi bi bili rad na aerodromu, 3 godine, znači to je bilo stvarno, gledajte ovako, znači tema je seks, a uniforme su fetiš. Upravo. Mi ćemo sad skakat s teme na temu. Neka, samo ti daj. Ali ćemo se vratiti na bitne teme kasnije. Znači, nevjerojatno je koliko ljudi pate, znači za radnike na check-inu, za radnike u putničkom servisu, za stewardese, uopće moram reći, 50% porno industrije je stewardese. Tako je. Znači, to su strašne stvari, a imajte na umu da su ti ljudi stalno u zraku, rade elitne poslove, birani su po fizičkom izgledu, a piloti još imaju strašne kvalifikacije, znači to su zdravi ljudi, visoki ljudi, znači sa dobrim vidom, dobrim zubima i još visoko obrazovani. Znači, ružno je reći, ali svaka je njihova. Da, to mi je jasno. Ali daj mi reci ti kad si radio tamo na tom aerodromu. Ti si šta tamo bio? Ja sam bio radnik putničkog servisa. Radnik putničkog servisa. Tako. Ti si sigurno imao interakcije neke s tim stewardesama kad bi one prolazile. Svakako, ne samo sa stewardesama, nego i sa osobljem. Nego i sa osobljem. Bilo je tu svega. Znači, imate osoblje u osiguranju koje više nije, znači mi više nismo u 20. stoljeću već neko vrijeme. Znači, 50% osiguranja na aerodromu su žene, stewardese su 90% žene, imate check-in, imate radnice putničkog servisa, imate znači razna zanimanja na prodaji, tu su još razne kuće. Da. Tu su Emirati, tu je Katar. Imate razne kuće. Znači imate Emirate, imate Katar, imate Croatia Airlines i jednostavno tu u tom miksu, ovako, aerodrom je kao manje mjesto. Svi sve znaju. Da. Svi trače. Biće tračeva da si bio sa svima.
Da. Naravno, Moraš biti. paziti kog jebeš. Pa ako si obučen ko ti, ako se ovako biti reklamiraš ko ti, pa to znači bit će pokara cijeli aerodrom. Svi će te izbjegavati, nećeš moći ništa. Pa jasno mi je, jasno. Znači stvar je u biti tiha voda regadera. Tako je, da. Znači pričalo se neke stvari o meni koje zaista nisu istinite, a s druge strane ja znam dečke koji su u tišini radili čuda. Da. Išli znači imali su jedno na svakom avionu. Da. Molili Boga da ove ne slete u isto vrijeme. Ali dobro, kaj njima je realno tam dok idu, ako putuju negdje daleko, kaj drugo mogu raditi nego se prašiti. U WC-u, u kabini, eto, di god. Stvar je u prenoćištima. Da. Ljudi ni ne znaju. Stvar je u prenoćištima. Te cure putuju u avionom, spavaju u najboljim hotelima, tamo su jednostavno sa svojim kolegama, nešto će se desiti. Isto kao u arheologiji. Da ne možeš isto izbjeći. samo je kraći period. Da, ne možeš izbjeći baš. Desit će se, šta će, pa tamo su. Moraš. Ne do Bog da se alkoholu plaća. Znaš kaj me zanima, jel su te stewardese kak pričaju stvarno tak perverzne? Ili je to samo mit? Nije mit. Nije mit. Znači, stewardese i medicinske sestre... Znači, baš vole ovoga. Ja tu ne mogu, ja nemam riječi, a to se nikad ne dešava. Znači, znači, medicinske sestre, ona radi sa tim ljudima, ona ih pere s pužom, ona mijenja katetere. Njoj se ništa ne gadi. Da. Ja sam tu sad sve rekao. Da. Znači, tu ima fetiša da te zaboli glava. Ljudi će sami uopće zamisliti o čemu ja pričam. Znači, to je, ko ima mašta zna. Da, sve mi je jasno. Stewardesi su više onak već znaju da su, one znaju da su klasa. Da. To su uglavnom lijepe, jer njih biraju po ljepoti. Introverti tamo ne prolaze jer se odbijaju od njih. Znači, sisice, ljepotice prave, još s onim uniformama. Znači, kak ti kita ne bi bila tvrda jebeš. Uniforma radi čuda. Da. A dalje je samo do karaktera. To je sad glupo za reći, ova emisija je seks, nema prava spike, ali... Da, to je istina. Sve je do karaktera. Znači, nećeš hladnu zmiju u krevetu, niko neće. Ali uglavnom većina ih je divlja, jel? Što se tiče stewardesa iz tvog iskustva? Ja nemam pojma, ja samo mogu reći o svom iskustvu. Samo me to zanima. Ja ako kažem sad, većina ih je divlja, pa jadne nebile, Pa neko ode na aerodrom, jebate, posluša ovo, i na kraju bude drvena Marija, jebate. Da. Daj mi reci neku ti koju si prasnuo, baš da mi malo opišeš kak si ti nju zaveo i to. Pa u biti, gledajte ovak. Ja nisam nužno loše izgledao ranije. Ti izgledaš i sad super. Hvala lijepo. Ja nisam pecao za komplimente, nema potrebe za tim. Ja sam svjestan svojih godina. Ne, ti se sad super izgledaš za svoje godine. Znači ovak, ja sam bolje izgledao kad sam bio mlađi. A to sigurno. I stvar je u tome da sam možda imao sreće, tako ćemo reći. Da. Tako da su one meni dolazile. Da. Pa dobro, realno ti jesi zgodan lik još s tim naočama, gledaj, nema tu priče. Nisam želio, nisam toliko uopće se... Trudio. Nameto, jer su kružile glupe priče ovakve. Da. Kruže priče, ovaj je ovu i gotovo. Imaš 10 na vratu, a suho kurca, prosti. Je istina. Znači, šta si radi? Da. Pa takvi su u biti, pa takvi su svi. Je. Pa ljudi nas gledaju, svi veliki jebači. Da. Znači, zadnje pičku vidli jedu. 79. Pubertetu. Pa to je to, da. To je živa istina. Znači, ljudi bi htjeli nešto, a kritiziraju koji pokušava nešto napraviti. Da. I tako je cijelo. Ali to je uvijek tak bilo, uvijek. Tako da samo mirno, makar ja sam sreće imam, ne znam, žena izleti i kaže ko je na engleskom naravno, i to nekoj svojoj. I onda ona dođe do mene i pita me, si slobodno da igramo se malo pokvarenog telefona i mi slučajno iziđemo. To ti je najbolja. To je baš onak čak i slatko. Ne? Može, ajde. Onda ne znam, prolazim pokraj jedne gospodične svaki dan, zato što je na pultu bila. Znači non stop i jedan dan me pozvala na kavu i iz toga je ispala ogromna romansa, baš romansa. Znači to si u vezu neko zaglibio, jel? Je, ili jedna od isto najljepših priča, ali ovo sad neće niko vjerovati. Znači ovo neće vjerovati ni ekipa kaj gleda okolo, ni vi koji slušate, ali jednom je jedna gospodična izgubila naočale. Ja se nadam da gleda, ovo bi bilo top. Izgubila je naočale, ja sam je vodio u Lost and Found. I ona je meni pročitala na ovom pločici, na ovo što imamo, ne? Da. Na bedžu pročitala ime i prezime, našla me na jedan društvenim mrežama, to je tema koja se moramo dotaknuti. Da. I onda ona meni javila za svoj rođendan. I sad to su već vadim violinu, sam sekundu, ne? Znači ali to se desi. Da, to je pa nekad se ti potrgaš pa zoveš na 5 kava pa ti odgovori 5 sati kasnije, ono je jako bitan, ključan si.
A znaš kaj ste još htio pitati? Kaj ti misliš što se tiče tih ženska, ti kažeš one su tebi uglavnom prelazile, jesi ti zgodan. Ali misliš da je samo do tog što si bio zgodan? Ne, ili lajem. i to, i te kinky ženskice, da li one osjete, misliš, tu tvoju seksualnu energiju? Mislim da ne. Misliš da ne? A? Mislim da ne, jer Nego se ja samo do ponašam, ja maskujem. Da. Znači maska. Znači ne može se... Svi mi možemo glumiti, Da. znači ja sam velika faca. Ne mogu skužiti da si u biti žešći perverznjak, ovak nema šanse. Evo. Mislim da ne. Misliš da ne? Da se, dok smo na temi, znači, zamaskiram. Da, kužim, kao što vidiš, da. Znači, nosim poslovnu masku posla kojim se bavim. Da. I onda mijenjam maske cijeli dan, svaki dan. Samo s vama ne, Da. zato što me znate. Da, kužim. Ali je stvar u tome kad me znaš od djetinjstva, pa znaš kakav sam bio, ja ti poslije ni ne mogu praviti priču. Ali na bilo kojem poslu na kojem ja dođem, ja mogu staviti tu neku čudnu masku i onda biti taj lik tih 8 sati, neće mi krona s glave pasiti. A daj mi sad malo samo opiši, zanima me ta stewardesa neka. Veliš da si jednu, više njih, nebitno, da si ih praši. Da ćemo se dotaknuti, bio sam u vezi. Daj mi to malo kad si zašpreho i kak je bila ona prva noć? Pa ovako, je li ispunila tvoja očekivanja što se znači, tiče te priče ili... Bilo je zanimljivo, znači bila je kava i dobro, ta kava je ne bila nebitna, znači ona je išla na avion, ja sam išao raditi i ona se kasnije vratila, ja sam je dočekao i to su bili pogledi sjevaju, ali na poslu smo, ne. Međutim, našli smo se, došla je skroz iz svog kvarta i došla je skroz do Sigeta i sjeli smo na kavu. I na kavi je vidjelo se da će biti nešto između nas, možda je pusa neka pala, ali na javnom mjestu smo, ajde, neću sam balit se, I cijelo vrijeme sam mi govorio, ja ću je odvesti doma i da mi je stan neuredan. Da. Znači, to je to. Solo živim i stan je kaos. A on je to nije sprečavao. Žena je doslovno rekla, daj da ja vidim taj neuredni stan. Kučka. Znači, ti možeš sad dalje još pecati, ja ću ti reći, jer sam taj sam lik. Na kraju... Ali stvar u tome da, žena je mene pojebala, mislim, to je sad ja ne moram se stišavati. Pa dobro, to je jasno, da. Znači, ja sam došao doma i pretpostavio šta hoće, ali bilo bez pitat, Da. Znam da je spika, ako ne pitaš, ne budeš dobio, ne, ali ne uvijek. I jednostavno, kaos. Znači, odmah. Šta se tu dešava? Ja sam rijetko zbunjen. Ja sam mislio možda da je prvo došla kad je pitala za taj stan, kad si rekao da je neredan, pa da ga je prvo počistila, pa da je onda krenula. Ma ne, stari, kakav stan, ma di si ti? Da. Ko da je stremen imalo, znači, direkt. Žena je bila na zadatku, ne? Da. Ona je sebi sve naumila kaj želi tu već. A osim toga, žena uvijek dobije što hoće. I to moramo reći, i to se treba znati. Jer ekipa ova super mačo, ne? Oni misle kao ne da je po njihovom. Da. Ali ne bi bilo da ona nije već odlučila. Pa normalno. Ja ne kužim, jer to ekipa ne kuži, moramo nas dva debila reći. Da, ne kuže oni, pa to su sve drkađi. Pazi, mi smo isto pik zibneri. Znači, pa jesmo, za neke, jel? Mi u biti ne možemo zbog nedostatka sredstava. Tako je. Ali opet smo prošli, ajmo reći, jako puno. Neke stvari. Ali ovi drkađije kad ovo gledaju, oni to ne kuže, razumiješ? Gle, ja ne bi ih čak ni uvrijedio, ne bi nikog uvrijedio. Pa nije vrijeđanje nego jel? Ali je stvar u tome da ekipa si zabrije, ne znam, možda kupio neki dobar auto ili možda je u nekoj parici, možda je tata pokro sve u privatizaciji, nemam pojma, znači nešto desilo. I sad u igri je, jebe ove. Ove kaj su sponzice klasične. Ne da mi. Kaj vole te auto. Krivo mi je zato što A mislim, to je okej, gledaj, ja nemam isto neka, to je super priča. Nek radi šta hoće. Zašto ne bi iskoristili debila? Znači, prostitucija nije nikad bila unosna. Normalno. Ali kažu da nisu prostitutke. Pa da. To mi je super. Pa da. I to je to. To mi je super. Uzo bi plašt od leta. Uglavnom, ne mogu vjerovati da ekipa još uvijek vjeruje da on plaća, on vozi i on sve. I on je odlučio da će on jebati. Da. Ne, nije svjesna. Ti ne buš da ona ako se odluči nema šta. Ona je znala prije 37 minuta da ti ne buš jebo 100%. Da. I to su sad glavobolje. Sad sam pljusno malo, ispričavam se. Nema veze. I sjetite, to je nešto. Pa sam pljuj, boli te. Znači, to su glavobolje. To su mora ići doma. To su frendice zovu mora negdje ići ili mama ili neko. To su
upala jaja, ma menga. Da, menga. Bilo kaj bi izmislila, izmislila. ako se njoj ne jebe s njim, Znači, pa... skoristit će ga za piće, da je plati nemoj me klopicu. klat, ti si se morao svidjeti, ti si nešto dobro rekao, ili ona vidjela da će imati dugoročni interes od tvojih novaca, ili je tu neka možda čak privlačnost na fizičkoj bazi, možda si Da, tupan. a na intelektualnoj Možda si tupan, ja znam lika iz sam imao isto teretane, to, da. kompića, izgleda, znači svaka majka bi ga zazeta. Da, Znači, čovjek je od planine odvaljen. da. A u glavi je propuh. Nije. Ne bih rekao čak ni da je propuh, nego ne znam guknut. Pa džabe mu sve to. Pa daj reci nešto, pa ja ću ti... A mora biti, da. Gurnut ću mora ti biti. ja ruku u guzicu, A ja- pa ću pričat s tobom ko s šarapom, pa daj nemoj me jebat, pa kaj si lud, ono. Pa je, to je istina, da. Ne, nema šanse da bi išlo napravio. Da, Nema, biti, bar sorry. neku. Vratimo se mi na temu. Da, mi reci. Stan si ušao, stan je prljav, ali nju boli kurac. Znači, nije ju briga jel prljav stan, u biti mi nismo išli tu zbog prljavog stana ili ne. Cura je znala šta hoće i točno kako i iz kojeg smjera, šta, sve, gdje, kako, neću ti ići. Da, ne moraš, da, jasno. Jer onda u biti mogu i filmići U izvajati. biti da, izvrtio se je na roštilju. Znači, to je bilo, ne znam se vozio doma ili išlo taksi. Treba mi izjebalo, trebalo ostaviti još par. Trebalo je paricu A ostaviti. tako je, da. Znači, A to je dobro, kaj, to je super. Znači, kaj si ti? Znači, to je stewardesa, jel? Jesi Je. ih imao više ili je samo jedna? Više, ali nećemo Da, više ne, tu ne, temu. ne, Sad da, ćemo da, malo da. preskočiti, recimo na... Možemo nama ne moramo. Ne, znaš na koju? Imam ja u planu. Ti u mlađim danima imao si u svom kvartu jedno društvo s kojima si se družio. To bi bilo dobro da gledaju. Sigurno će gledati. Ovo bi Sigurno bilo će jako gledati. lijepo da dođe. Možda Nećemo ih nikog normalno imenovat, ali vi ste imali rekao bi, to su orgije poprilično velike, dok ste bili, ajmo reći, klinci. Mlađi, puno mlađi. Pa ovako ćemo reći. Orgijali ste na veliko. Ovako ćemo reći. Za prvo društvo ja sam bio daleko najmlađi. Da. I tu sam ja fasovo žešći. Pažljivo biram riječi tako da se nisam zabunio. Znači, tu sam ja visio ko babin zub. Da. Oni su stvarno profitirali riječ, stvarno, kad je riječ o takvoj promiskuitetnosti. U biti ovako ću reći. Znači, jedan bi došao s curom, prekinuo s njom, drugi bi bio, treći bi bio, četvrti bi bio, znači četvrti bi je možda oženio. To su sve, to su istinite priče. Je. Ako ekipa gleda, to bi bilo jako lijepo da nemam pojma da dođu reći kaj pričaš o nama ili da dođu reći osam da si nas spomenuo. Da. Sve okej, to se sve dešavalo. Da. To su bile rošade. Ako si znaš igra šah. Pa igrao sam ga prije. Znaš šta je rošada, Znam. toliko znaš. Znam. Znači, to su bila mijenjanje ko za sličicama, tak sam ti trebao reći. Ja znaš zašto? Ljudi to ne vjeruju. Ti kad to pričaš nekom, reći će vjerojatno da bacaš sračke, Ako izmišljaš. se moramo opravdavati, Ne moraš se opravdavati. Mogu i to. Ja znam da je to istina. Je. Ali ti kažem, ovi što gledaju, oni većina misle znaš, da je to samo priča, da tog nema. Ali ljudi, moramo ovak znati. Znam da sam ti sad zacarinio cijeli show i ispričavam se od toga. Sam ti roke. Mi smo živjeli u drugo vrijeme. Da. Znači ovako, taman sam htio reći glupost, taman sam htio reći dvije riječi i da mi vi kažete svi da li znate šta je to, ali znam da ne smijem, zato što ne smijem publiku uključivati. Ovako. Ne, glupo je da ih spominjemo. Znači, Se ne bi osjetili vrući kaj. uvređeno. Niko ne zna šta je vrući kaj. Zna ekipa 50+, ali 50+ ekipa ne gleda ovo. Opa, može. To sam i htio. Znači, erotika vrući kaj, ja mislim da je bio i neki treći, ja ga se ne mogu sjetiti. Znači, to su bili... Smokvin list malo kasnije, već sam bio u 20-ima i to u onom gorem dijelu. Da. Znači, to su bile novine. I te novine su morale proći sve. To je zalijepljeno bilo. To drugo djetinjstvo, znači mi smo čekali ponoć da prođe da gledamo reklame Ruf Mi An. Da, Ruf Mi An, to se ja sjećam. Znači, to su stvari koje ekipa ta ne može skužiti. I onda govore kao, pa Isusa Krista kao govori da gore su bili promiskuitetni onda nego sad kad su društvene mreže. Da. Ljudi su se uvijek jebali. Da nisu, ne bi nas sad bilo više nego što nas je prije bilo. Da. Znači, ljudi su se jebali i onda, ali se nisu snimali, jer nisu imali kameru u džepu. To je prva stvar. Druga stvar, društvene mreže.
Pa ti sad ne možeš ništa, pa mi možemo sad pričat ne 45 minuta, nego 3 dana ovdje. Znači, ja ću ti ovak reći, društvene mreže su došli i promijenile cijelu igru. Pa to je istina. Ne? Muškarci više nisu bili face, niti su mogli biti face. Oni su se mogli plasirati da su face, ali kako ćeš ti kad cura koja bi bila prosječnog izgleda, Da. makar svi smo nekom zgodni, Da, to je... ali dobija od svojih prijateljica, ajme, ljepotice, pusica, mva, ovo ono. Ja snimao reklame za Jadran košulje i objavim sliku iz Birca i friend mi napiše Gaylord. Da, to je ta priča. To kak mene vređaju u ovim komentarima. Ja mislim da bi bilo u redu da nas iza čujemo kako se smijemo. Normalno, pa da pače. Ma da pače. Ali mi ćemo vrištat, mi ćemo jednog dana možda imati 50 ljudi u publici. Da pače. Meni ne sam se vi smijete. Ok, ajmo ponovi sad ovo, nastaviti. Ne, samo neću ponoviti, nego ću nastaviti, jer u čemu je stvar? Znači, šta sam pričao, Snimao si se. Ne, ali imao sam jebenu priču u nastavku. Znači ovak, sjebali ste me sa smijehom, ali dobro. Objavim drugu sliku. Druga slika uopće nije slika mene. Slika je Birca, ja samo sjedim u Bircu iz profila. Da. Friend napiše, jel ti to imaš jajlo? Ispod njegovog komentara 10 komentara, nema nijednog drugog komentara. Ova dobila 10 kak je lijepo. Kak je 10 od 10. Gorio inbox frende, vatrogasci dolaze, gase požar. Ja suko kurca, gledam, pa dobro, pa kaj je sad ovo, bog? Friend mi napravi profil na Tinderu. Ženski. Dobije više mečeva on nego ja. Ja stvarna osoba, on muško priča da je žensko. Pa dobro, jesmo zagovorili, prijatelji, pa daj iziđite na ulice, pa nije sve u društvenim mrežama, pa daj iziđite na ulice, ako nećete zbog društvene nepravde, iziđite van da jebem u mater. To je istina. Pa daj, pa moramo se upoznavat, ljudi, pa sad zvučim ko onaj trener, jebe me srila onaj kad se dere. Pa upoznavat se moramo, pa ne znaš kakav je ko preko, pa ova ti piše da je komad dođe, frende. Možeš, zoveš ovaj nećemo nikog Greenpeace jebote. Da se može... Zato nas je manje i manje. Dobro, pošteno, natalitet je u teškom opadanju, ali ja imam neke druge misli o tome. Znači ovak, da je po starom, da se vi nađete na kavi, pa to odmah vidiš da li ste nekog. Pa da. Ja ću upotrijebiti jedan stari izraz, previše ja upotrebljavam. Ne treba, upotrijebit ću jedan stari izraz, a taj bi bio... Neću arhaizme ići, neću ipak. Znači ne, ozbiljno, neću. Da svi me do suza jebaš, te pasi. Ne, malo smo se sad nasmijali, ali ipak ću stariji nego što jesam. Neka. Znači, ti ne znaš kakav je neko dok se ne nađeš. Da. Htio sam reći nešto blesavo, reći ću umjesto toga iskre frcaju. I da, znam da sam glup. Da. Stvar je u tome da, je li to kemija? Je to nove generacije se zovu aura? Da. Čini mi se, ako griješim, nek me neko tu ispravi. Pa ne znam kako one, ali mislim kaj oni to u biti ne zovu nikak. Vibra moguće, ali to je sve uglavnom kuckanje, tako da oni mogu. Mi smo to zvali kemija, čini mi se. Kemija, ali da. Sad je kemija nešto potpuno drugo. Pa čak je dok sam ja bio mlađi, to je tako bilo. Ili ima kemije ili nema. Kemije nema preko ovoga. Pa ne može biti, kužiš. Zato što ti ne znaš kakav je to. Pa normalno, tebi može biti super na pisanju, a šta ti možeš, dođeš u živo, veze s vezom nema, kužiš. Ljudi da se upoznaju. Više seks, više sigurno, nas, sigurno. više svega. Sigurno. Jer vidi se nakon drugog, trećeg puta da li si ti jedan s drugim. Pa ti vidiš šta te smeta. Da. Nećeš to vojiti doma. Da. Zamisli da se zakači. Da. Najebo si ko žuti. Ne možeš to više skinuti. Znači, moramo na fetiše preći pod hitno. Ne, još nešto. Slušam. Čekaj, moraš mi malo ispričati ovoga dogodovštine s tim dok ste bili mlađi. Imao si društvo
Vas je Idemo bilo na drugo koliko? društvo. Idemo na drugo društvo. Na drugo Ovi su izmijenjali su sve. Ok, ovo ste izmijenjali, ali ovo je društvo s kojim si ti bio baš dobar i svi ste se zajedno družili. Kasnije je ekipa bila ovako. Sljedeći. Znači, bilo je par frendova, bilo je par cura. Da. I to je sve bilo onako prijateljski, će Da. reći. Zato je još jača priča. I, znači, priča je takva da ja nisam siguran ko u društvu nije s kim bio. Da. I naglašavam bio, zato jer u vezama su bili. I nije im smetalo kasnije, pa kako? Pa nisam siguran kako. Da, ali to je fakat jako velika sreća da na tako društvo. U tim trenucima sam ja bio u vezi sa nekim izvan društva, pa nisam bio upleten. Da. Ali kad sam prekinuo, onda si i kad ti sam bio slobodan, pokleknuo. Ekipa me zvala. Da. Što mi, kaj si ti lud? Da. Ja ne znam, trema gora nek sad. Znači, trema me dere, nisam okusio hidru. Da. Onda samo možeš zamisliti šta ti je kad se moraš gol skinuti, gledaju te frendovi, poslije ćeš na kavu s njima. Aj, hvala Bogu, nemam veze, ne. Jasno. Ne, to je opet samo hvala, ne. Da. Ali, ma kaj nije, pa nemam. Da. Uglavnom, nemam problema s tim bar. Da. Pa me tu malo me diže ovo, znaš, kao, okej sam. Ali, opet, gol si, carava nova ruho, jebat. Znači, ne, kajak ne radi. Da. Kaj boš? Ćeš plakat? Onda si u dvostrukom kurcu. Onda ti ne radi kurac, još se rasplakat. Ne boš čuo kraja nikad toga. Znači, kasnije sam, bio svakako upleten i bilo je sve. Ali vi ste međusobno, ti si imao curu koja je iz tog društva, tvoj friend je imao curu koja je to... Tako je. Treći friend je imao i svi ste međusobno se jebali. Čak je bila jedna djevojka koja je imala momka sa strane, ali kak je bila u društvu prijateljica, a dečko, nažalost, tu mi je sad malo čak i pushing. Da. Tu mi je čak i pushing kak se prepoznaju. Da, a jebi ga. Sa strane je dečko bio i sve jedno je onako bila vesela s nama. Da, uživala je u bludi. Treba reći. Da. Ne, svega, ono je ispred vremena, stari moj. Znači, niko to ne bi nikad ni pomislio da vi ko društvo, jer to su realno, ti kad pogledaš, to su sve fine, normalne cure, pristojne. To su dame. Ja bih rekao, ali prije svega ovak treba reći, kao, niko nije, svi imamo prošlost. Ma dobro, jasno. I sad, te su žene vjerojatno i udate, bar jedna, dvije. Da, pa dobro, danas možda neke imaju djecu i tako. Ali dođe vrijeme jednostavno za to. Znaš, kaže, bio sam mlad i lud. Da, bio si mlad i lud i okej, kasnije neko ne mora trpiti to. Da. Jer sad su ovi red pill, ovi frajeri koji ti gledaju prošlost. Da. I znači ti si u biti otpisan. Da, ti si otpisan ako si bila sa stopom. Jer ne vrijediš, ne? Da. Ali to su gluposti. To su teške gluposti. Znači sad smo u nekom libertarijanskom društvu. Di to je hook-up culture. I ja sam protiv toga skroz. Da. Skroz sam protiv toga, stvarno svi sa svima, nema više ljubavi, gledaju se pare, katastrofa, društveni mediji su, ali nismo došli uopće pričati o politici, to ja odlazim, samo skrećem s teme. Znači, ako ću se držati teme, mi smo bili ne ispred svog vremena, nego debelo ispred svog vremena. Šta smo mi radili, još to nije došlo kod nas. Ali nikad vani ne bi rekao. Da, nikad, pa ja prvi. Vani kartamo belu, kompići smo, frendovi smo, pomažemo jedan drugom. Cugate, idete van, ja kad bi vas vidio, ja sam uvijek mislio da ste baš super društvo koje se druži. I te ženskice, to ne bi nikad na kraj pameti palo da su to takve pervezne ženske. Ali sad se vraćamo na ono prvo što sam rekao. Znači, zamisli moje društvo kad sam ja imao 16-17. Ista stvar je bila, smijenjali su cure. Non stop se to radilo. Da. Znači, to se sigurno radilo... Ma ima sigurno društvo... 70-ih. Samo su morali s onim fotićem da ti ne vidiš 3 sata poslije toga. S tim su se morali slikat i onda gotova je bačina. Kaj slijepi hodaju po jevi ga, idu po čašu vode. Ma dobro, znaš šta, u biti... Bacam na humor jer je ozbiljna tema fol. Da. Ali je dobro. Ljudi ne žele reći, ali su se uvijek jebali. Da. Uvijek je postojalo toga, sigurno. Samo kad to nije tako... Ljudi su nekad imali 7 djece. Da. I sad, da li stvarno mislite da ju je lik 7 puta ruknuo i 7 puta se primilo? Pa taj lik nije silazio s nje, on se vratio s posla, brijem da je lik spavo na njoj. Pa 7 djece ima ljudi, pa ajde nađite jednu obitelj sad da nije migrantska, da ima 7 djece. Istina. 8 stričeva. Evo ti,
Ok, dobro, da, ima ih, ali su jako rijetki u principu, nema tog danas. Prije se isto čuda radile, samo nije bilo možda nekih stvari, nekih naglašavanja. Ja ću odmah ću preći na stvar. Znači, možda nije bilo toliko depilacije prisutno, ajmo to sad... Moguće, da. Ajmo to odmah reći, ne? Da. Možda tog nije bilo toliko i onda dolazi seksi rublje. Prvo Njemačka, Francuska od uvijek, ali i kod nas. I onda ove tange. Da. I onda Facebook. Da. Neću spominjati MySpace, jer već vidim komentare gerijatri. Ne znaju. Evo, je. Ne znaju oni, ma daj bježi, di su oni. Uglavnom, znači, Face je došao i Face je ubio sve. Znači, počeli su ti se javljati neki ljudi koji, ko ste vi. Da. Instagram je krenuo ko nekakav, slikali su ljudi hranu. Ja se ne sjećam, ja nisam taj Instagram prije koristio. Krenulo je, znači, ljudi su slikali hranu na Instagramu, to je bilo sekundarno Faceu. Odjednom je preuzeo na Faceu, niko nije osim starih ljudi. Sad mi može čak malo neugodno kad pričamo o tome, ali tako je. I na Instagramu se počeli slike objavljivati sve. I onda je krenula promocija erotike. Na način. A to je samo bacilo na to da ljudi otvaraju ove aplikacije za dejtanje. Ne, Badoo. Ima ih, da, Badoo, Tinder, pizde materine, ali... Tinder znam, ali ove druge ne znam nabrojati, evo. Ulovio si me malo, ali nije samo to, nego, ja ne govorim o OnlyFansu još. Da, pa dobro, to je sad nego govorimo o Instagram, ne mogu reći, znači, one se tamo reklamiraju da bi ti došao na njihovu stranu. Da. Aj reci. A gle, živimo u takvom vremenu, stajemo, to nije više ništa čudno. Ženska zaradi ogromne pare od toga, debili, nisu čak ni debili, nego ovi koji su, malo napaljeni i vole to, a nemaju muda ovak vani. I onda si rađe plate njoj sadržaj pa gledaju njene gole cicice. Nije samo sadržaj, čovječe, ti ne... I navlače čunice. Ne znam da li znaš dokle to ide, znači to seže do toga da nekakvi članovi koji malo možda više plaćaju, koji imaju love, oni su pozvani, ili je ona pozvana, da dođe i odradi. To ne snima, naravno. To ne ide jer je on privatna osoba. Da, to je on privatno i platio. Ali to je u biti legalizirana prostitucija. Da. I ajmo sad ne biti licemjeri, ako smo polu legalizirali prostituciju, legalizirajte je skroz. Da. Manje ljudi će ići, ne više. Pa je. Pa vidiš kak je u Austriji, na primjer. U Austriji u vilah, kad dođeš, ti platiš, 80-90 eura. Ali prostitutka koja dođe isto plati toliko, samo što ona ima pravo unutra svoje usluge naplaćivati. I može ti naplatiti koliko ona želi. A, nisam znao. B, nisam ću te razočarati jako. Ovo nisi znao, trebao si jučer pitati. Nisam nikad platio za seks. Pa dobro, nisi niš previše ni propustio, tako da jer to ti je sve umjetno, razumiješ. Kad ti platiš neku trebu, daš joj neke pare, ona ti neće uživati ko kad ti nađeš neku vani. Ne mislim da bi mogao uopće, da sam platio, mislim da bi imao... Umjetno je, stari, znaš, jer to je njoj za... Performansa. Da, nema šanse. Niti ona ima, znaš, nema ništa nula. Neće ti se ni dići praktički. Tako da nisi niš puno full. Dobro. Ali... Malo smo skrenuli sve. Ne, ba dobro, nije to ništa. Znači, to je sve usko povezano. U Austriji je tako, bi si rekao, ali ja sam htio dati bolji primjer. Ali možda nije bolji jer možda nije tema. U Portugalu su legalizirali droge. Da. Pa dobro, to je isto neka slična. I manje se koristi. Da. Zašto? A to je logično. Zato što kad dođu kupit, ovi im ponude ako hoće se slučajno liječiti. Pa normalno. Pa da, ne, to sve stoji. Znači, legalizirajte prostitucije, ljudi će znati di idu, počet će ih osuđivati ako ih vide okolo, isto ko ali opet će im se proračun više puniti, razumiješ, ako se bude to... A proračun će se puniti od poreza. A to je jasno, da. Pa sve se može. Sve se može, jasno, meni je to skroz jasno. Ali šta se ja tebe htio? Htio sam te pitati za to, da mi malo opišeš te vaše situacije u tom društvu, kad ste roštali te ženskice, te fine dame, to me malo zanima. Ovako, bilo Kak bi jedna takva orgija počela? Vi, ko pristojno društvo, šta, našli bi se? Ovako. Ili ste to imali dogovoreno unaprijed? Danas ćemo rokat tu i tu. Moglo je biti dogovoreno, ali tad nije napeto. Da. Kuži. Znači, to je sve bilo fluidno, spontano. Mora biti spontano. Da. Znači... Cuganje neko. Ne, imam bolju. Znači, noćni klub, dobro. Zabava, rođendan. Dobro. Idemo svi doma, pun auto, kršimo zakon. Znači, odbacujemo jednu osobu, drugu,
s drugom ide treća i četvrta, petu, ja dobijam poruku, di si ti otišao? Kak di sam otišao, imam pun auto, moram ih odvesti doma. Vraća se nazad odmah. Tak se to dešava. Ne, onda evo druga. Mi vani svi smrzavamo se ko šlape, a ja solo živim, znači stan prazan, toplana grije na najjače. Ono, toplana preko vremena tu. I ništa, odemo gore, kao, ne znam, stavit ćemo neki filmić, nešto, ovi se krenu baliti u uglu, mi gledamo po vajeri, znači, tako, neka drama. Čekaj, daj neku treću bolju, nekako imam osjećaj da sam lame, znaš. Jedan drugi nisu to radili, ali ja kad pričam, baš onak imam osjećaj, daj, možeš ti bolje, Ne, dobro je. Mislim, ima to je tako, povezano. Te su najbolje. Te su stvarno najbolje. Evo, imam najbolju. Friend je na treningu boksa i zovu ga cure na zabavu. I on je super alfa i veli doću s friendom, ja, i samo ćemo jebat. Zamisli ti, šta ti u toj glavi bilo tada. I mi dolazimo, ova obećala. Kao prvo, kako možeš obećati u nečije ime. Kao prvo to. I naravno, mi tamo, njih 5-6 i njih 6 odluče ići van. U klub, jel? Da. Mi ne idemo nigdje, kaj je bilo? Ne, ja ću ostati s njima. Kako ćeš ti ostati? Ja znam zbrajat, majku mu jebem, Ja matematičku gimnaziju završim. Neparno. I tako se to dešava. Kuži. Ili ne znam, čekaj, ne znam da li imam uopće četvrtu, zbilja ne znam, imam vjerojatno, ali možda nije zabavno kao ove tri. Ali situacije se dešavaju iz ničega. Da. Božićna zabava, znači idemo doma i bez veze, čak, ne znam, nešto sobi, gledali neki TV, nešto, ja ošu na WC, nemam jedno stislo, potpuno nebitna, loša priča. Da. Ja se vraćam, oni se udari. To je najjače. Kako se udari? Ali to je najjače, evo. Niste doma i ali valjda ih je Gle, bili su, alkohol. Ali kak je uopće, nije mi jasno, kak je to se sve potrefilo, baš društvo cijelo, da se ženske i oče, da su im napeti ti frajeri iz društva, ali nisu oni valjda bile samo zato smo se i družili. Baš zajebačeni. Ali ja ću ti sad otići na teme na koje ti u fakat ne želiš ići, zato što je noć bez cenzure. Da. Znači, vi nemate pojma niko. Znaju, ovi od 50-60 i šta mogu sa mnom čerge plesati, jebi ga. Ne možemo niš drugo, jer čak i čerge kad ubrzaju ne mreš više ni to. Znači, ako ti je karakter grdi, ako si ružna karakterom, gotovo. Nemaš problem. Ali to sad samo ja. Isto vrijedi za djevojke. Ako si ti nula, znači ti ne moraš kosu imati, znači ti ne moraš biti jak. Kakve tetovanje, imam tetoviran cijela leđa, ja se ne puza. Ma stari. Da. Daj sam budi da mogu pričati s tobom. Tako je, da. To je na kraju dana najbitnije. To ti ja isto mogu potvrditi. Seks traje između, dobro, ako si stvarno jazavac, onda si jazavac. Ali između pola, ne bih htio vrijeđati nikog. Znači između 15 minuta i sat vremena morate svi završiti. Ima vas kaj možete više, bravo, mogu i ja, ali evo, sad, kita. Uglavnom, ispod 15 minuta je možda malo kriminalno, ali samo iz razloga ako nisi nju završi. Ako si ti nju završi, stari. Da. Boje zidove. Da. Ali ako nisi, pa nemoj dopustiti da... Da, ne možeš ti sve... Jedan moj friend je rekao, na kraju je oženio, ovog neću imenovat, ali nadam se da znaš i nadam se da gledaš. Kaže, ja svršim prije žena kaže, hoćeš me završiti prstom, veli on, počeli smo u isto vrijeme. Majko ti je. Frende, pa nije ovo vic. Da. On je čitao 24 sata, njemu se to svidlo i on je njoj metno to, okrenuo se i zaspo. Imaju sina i žive zajedno. A jebi ga, da. Tako da neki se setlaju. Da, ali znaš kaj većina ti to isto radi, znaš. Ne. Kao prvo odbijam vjerovat da u svijetu možeš prvo ne završi ženu. A ako stvarno možeš... Imaš ih jako puno, vjerujem. Ako stvarno možeš, a šta je s prstima jezikom? Ne,
Slušaj, Ajde. on svrši i on je umoran. I on ti više neće niš. Ali Većina ih je prsti tako. i jezik nisu... Ma nema, nije to uopće ono. Rijetko ko ti to radi, starima. Rijetko Onda ko, imaš, garantiram. ali onda imaš krive goste. Ne, kužiš, ma ne. Ja krećem imaš od pravo. sebe uvijek. Da, ali ja ti kažem za veliku većinu. Jer ja sam isto bio po swingerskim partijama i znam točno kaj ti pričam, starima. Većina dođe isprazne muda i on ode do WC-a, opere se, a žensko ostavi tak, znaš. Rijetko ko će ti ono prvo žensku zadovoljiti prstima, leasingom, kad god hoćeš i onda ti možeš svršiti. To je neki gospodski, jel? Da si ti nju zadovoljio. I onda će tebi biti još ljepše Pa kad ti nema završiš. ničeg ljepšeg. Apsolutno. Ničeg ljepšeg ženskog orgazma. Tako je. Znači, ona može svršiti, i ako je ona nakon toga nadražena, Da. ma stari, Stari nema moj. problema, ja ću ga. Da. Ti izgledaš tako dobro, ja nisam slučajno spao s tobom. Da. Izgledaš super, izgledaš Da. sjajno, ja ću gledati. Apsolutno. Da, slažem se, ali to ti je, kažem, jako je malo. Većina frajera danas samo gleda da sebe isprazni muda. To napravi pa budi mač. Da. Ne moraš joj Onda platiti si pravi kolu mač. i ne moraš voziti super brzi auto Tako je. ulicama. To napravi kak Bog Zlatnu zapovjeda, da bude fino i imat ćeš, stari moj, koju god hoćeš. Moraš i pokazati da ti je stalo. Jer s druge strane, ti ako tu neku žensku tako odradiš, dobro, da to bude super, ona to sigurno kaže frendicama. A dobro, Većina ali- njih ima frendice i reći će, gle, ovaj... Ali ja nemam zadovoljštinu od toga. Ne, ali te nikako. frendice opet dalje mogu proširiti. I opet ćeš ti biti ono na ljepšem glasu i nikad ne znaš ako s ovom prekineš. Da, Neka to je, znaš frendica, šta, ali nisam, Nisam. imao sam nezgode di mi je meni friend pa onak, razigrao kombinaciju. Da. Tako da onda sam nastojao ne raditi to, ne vratiti. Kužim. Imao sam baš gadnu situaciju. Mislim da si čak upoznat, ali nije tema, pa onda... Da, dobro, da, kužim kaj hoćeš reći. Ali kažem ti, većina je nažalost, uopće ne prate taj ritam žene. Niti ritam da prate, znaš. Ja mislim, Jer to- mislim da ljudi, ovo ti je sad super, i odvećete u novu temu, odvećete u fetiše. Gle ovak, ja mislim... Ajmo kad smo, da te prekinem, kad smo kod fetiša, malo na fetiše. Ne, nego ćete ovo odvesti u Ajde, fetiše. daj. Znam da ti vodiš, ali normalno. trenutno ne vodiš ti. Znači, otprilike ovak. Ako ti njoj pokažeš šta možeš, šta znaš, znači, odvešćete, daće ti više još. Da. I još više. I još više. I moći Probijaš ćeš granice. raditi stvari koje ne bi mogao raditi ako si se okrenuo iz zaspa. Da. Zato što ona kasnije mora sebe završiti i mašta to, ne znam, nečemu. Da. Ali ovak ne mora. Mhm. Ne mora. Ona kasnije kad tebe nema može maštati o tebi. Da. Jer joj je tad bilo guba ili svrši. Da. Ali ja mislim da muškarci imaju problem, misle da su, ne kaže se potlačeni, nego dominirani. I to ti je odmah uvod u fetiš. Uvod u Znači, fetiš, je. misle da su dominirani ako rade kolinulus. I sad, Da. ne mumljam inače, nek sam si stisnuo usnu. Da. Znači, Ali većina ove gospode misle- koja gledati neće ni objasniti, ni znati što to znači. Aha, ispričavam se. Objasni Znači, malo ovim drkađima. ljudi ne žele ići dole, ne žele lizat. I sad ja sam čuo od puno velikih frajera da oni ne idu dole, oni su veliki frajeri. I to je super, bravo. I to je sad ozbiljno, ja bih sad napravio standing ovations, ali se bojim da će mi ova košulja puknuti. Uglavnom znači, jesi ti normalan ono? Da, Znači, to je. treba se guti s tvojim kurcem, frende. Pa da. Drugi dan ne mre kavu pit. Ali ti nećeš lizat Super. usne, znači, Usne ili ti vrata pakla? frende, pa živio bi dobro. Pa je, ali to je istina. Pa one to je usne istina. bi podbo pod košatom, zapalio vatru ispred, Tak. ozbiljno Ali napikno one Da. sljezove Ja isto. kolače i peko ih, frende. Kiša mi ne pada po glavi, miriši fino po ribi, jebim. Pa je, istina. Pa jesi ti Ali normalan? je, istina. Slažem se s tobom u potpuno. Kaže ekipa, neće guzicu lizat. Pa kaj si Stari, ti da. lud. Ali ne, nisu ni kuže, uopće nisu, ne Ja znam kaj odem bi dole, rekao. zaboravim na vrijeme. Da, ja isto. Ali je istina, isto. Ozbiljno, ja to, kad da. iziđem mrak je vani. Da. Ali to je dobra priča. Jel tek ćeš tad žensku u biti pripremiti za onu glavnu stvar? Ne, ali ona tebe dominira.
Da. Stari, znaš kada je dominacija kad primiš dildo jebem ti život, Da, oči to, ti kad te ispadnu, streponom praši. ne znaš jesi došao ili pošao. Tako je, kad te Došao si streponom jebat, a ti praši. jeban. Ono, ne znam šta ti kažem, imam tih, oni dobri, sorry. Ne, Prekiram dobro. te. I ovo, kaj sam htio reći, znaš kaj je dominacija. Kad te treba praši streponom, stavite na lajnu i zategnete fina s leđa i prašite. Dobro, ti je prava dominacija. to nije To je još, prava to nije još, dominacija. to nije još. Ali oni ne kuže, Ali ne kad smo kod fetiša, znači naravno da volim biti dominantan, ne sam muško. Pa normalno, da. I ja mislim da svako muško misli da mora biti dominantno i oni rijetki koji ne misle, koji ono su robovi, ne znam, šalju poruke, bit ću ti rob, ovo, ono i to, potajno bi oni htjeli nju dominirati, ali misle da nisu joj dorasli, da nisu njena liga i onda je pišu Ali to uopće nije istina. Može on je kako biti njena liga, samo se treba pokazati. Ne može u glavi. Da, u glavi Kočica je u glavi. Je, slažem Isto se, ko slažem sa se. ovom, isto ko sa impotencijom. Je. Znači, Pa to je, oni ne isto. mogu dokazati problem, može biti problem krvotoka, dobro, okej, ali to se da riješiti. Da, to je doživa, ali to je rijetko. ali problem je u glavi. Da. Ili ti se ne sviđa cura, Da. to je onda stvarno tragedija, Da ali si zašto uopće si onda doveo, s njom? Da, upravo to. Znači, lako se makneš, Da. nismo jedno za drugo. Da. Ili je problem u bulji. Znači da ćeš da ćeš biti loš, da, problem performansa. Je. I to ih ubije. Je, to je istina. Fetiši su najjača stvar i već smo ih se dotaknuli u prvoj temi. Da. Znači, uniforme. Ne ide dalje od tog, svi želimo jebat policajke. Ne znam zašto. Zato što su nam kao autoritet. Da. Nije ti prijatelj autoritet, ona je autoritet na cesti. Da. I ona želi biti dominirana doma. Tako je. Ona to jedva čeka, stari moj. Stewardesa je potlačena cijeli dan. Da, na Jer poslu. ti znaš šta ona tebi želi raditi kad ti dođeš doma. Pa znači, stari, pa nemoj to ni zamišljati ni sekunde. Pa prekriži se jebate. Odi na kamenita vrata, zapali svijeću. Da, pa Pa ne znam, hoćeš ali ne, izići. istina. Nećeš izići. Je. Znači, ne znam, medicinska sestra ili neko kad je neki deda od 80 se dere, hvata je, štipa je po nozi dok mu mijenja kateter i to. Sad dođeš doma, znaš kako ulaziš? Da. Skidaš cipele i ovak, ideš unutra, Bog te jebo, ako je probudiš dobit ćeš hemoroide. Jel me kužiš? Je, istina. Znači, moramo znati, znači, uniforme, sve, McDonald's uniforma. Da. Znači, daj neku još ovak, ali da je... A ima uniforma svakakvih, stari moj. Ne znam, možda neki lanac. Lateks odijelo, dak ženska obuće i to ti je neka vrsta uniforme. Je, ali to niko ne nosi vani. Možda bi se ja iznenadio, ali niko ne nosi vani. Da, vani teško, Meni to će je više biti na ovim fetiš partijima. Vani mi je veća spika vidjet, možda mrežaste čarape, možda najviše. Doktorica, mrežaste čarape, da. Mrežaste vani, kad je poslovna žena. Da. Mrežaste čarape, Dobro, pa to je... to je bolje nego uniforma, to je stvarno super. super. Ali isto tako ti moram reći, ako je poslovna žena, Da, ona dođe doma jedva čeka da bi dominirala. Da. Ali ako je sekretarica nekom dilkanu, može to? Može. Da nije kako prostota. ne. Nikog ne vrijeđamo. Svi su super. Ona će te ubiti. Dobit ćeš šamar umjesto večere i onda ćeš jest pak do kraja. Pa je, ali to je živa istina. Znači, mi se varamo. Mi tražimo ono što nam fali. I recimo, ako se neko... promiskuitetne, traže ljubav kasnije. Ali ne, ovi svi ih otpisuju jer bila je drolja, gledao sam te snimke, kak se trošiš, ne znam, na moru, dobro, ja ih razumijem. Sad sam malo zamucao, prosto. Ja ih razumijem. S jedne strane, kad muško spava sa više žena, to je ona drevna mudrost, pa neću je ponavljati, probat ću svojim riječima. Znači, onda ispada, u biti on je bač. Ali kad žena spava sa više muškaraca, ispada drolja automatski. Da, kuži. I to nije bez vraga, znaš. To nije bez vraga zato što, gledaj, ja moram biti zgodan. Ja moram imati spiku, ja moram se obući, ja moram platiti, ja moram voziti. Negdje se moramo jebati. Da, to je istina. Ona mora samo doći. Da. To je sad tugica. Da. Tugi plaki treba biti rečeno. A znaš kaj sam te htio pitati? Htio sam te pitati kad smo već kod tih fetiša. Da mi kažeš neke svoje fetiše koje si ti imao i reci mi s nekom trebom koji su ti To je jako lagano. To je najbolje pitanje ikad. Znači ovako, znači svi volimo dominirati.
I ja sam u biti, ovo sam si rekao, mislim da si spomenuo uzice, znači svakako sam volio biti dominantan, volio sam da me slušaju. Tipa na uzici, kaj, da vodiš trebu po stanu. Pa ne moram je čak voditi na stanu, dovoljno mi je dok općimo, jel? Dok imamo snošaj. Moramo malo upotrebljati ove, znaš šta, ne gledaju samo glupi. Da, ima i pametnih, ima i ovi koji kuže spiku normalno. Šalim se, naravno, svi ste super pametni i ja sam uvjeren u to, samo pokušavam biti duhovit. Znači... Rekao si vođenje uz lenicu. Ne, znam što sam rekao, nego nije samo to. Samostojeće čarape su jedan veliki fetiš. Znači, čekaj, da ih ti nosiš ili ona? Jebote krh. Čuj. Sad samo još i psovo, ovo ćemo izimitirati na način. Uglavnom ovak, mogu biti prostak, ali ne bi trebao psovati ovako u lijepim emisijama. Znači, samostojeće na ženi je nešto najljepše ikad. I to niko ne može osporiti. Apsolutno. I doći će ljudi koji će reći, pa a šta je vruće ljeti? A Bog te jebo, 15 minuta nije vruće. Da. Znači, 15 minuta mogu biti u sauni na 90. Pa je. Ozbiljno. Ne mogu na 90, umro bi, ali mogu na 70. Da. Znači, o čemu mi pričamo? Znači, samostojeći čarap, ako su crne, ako su čipkasti, ili halteri. I halteri super. Sužavaju nogu. Crni su. Sam odmah a šta mislite, zašto sam ja u prugastoj crnoj košulji? Zato jer sam vepar, je. Znači, ja sam obukao prugasto da izgledam uže i obukao sam usko da mi gledate ruke. Tako je. Znači, sve stvari kako se ti prikažeš. Ako ti meni dođeš samostojeći čarapom, pa ti možda možeš glavu ne imati. Dobro, da. Kuži. Ali daj mi reci neki fetiš, ok, to stoji, to je super i meni je to napeto, ali ovak ti, daj mi reci kaj si radio najviše s curama, onda. Jesi malo ove igračkice kakve imaš i to? Ne, ovako, prije svega, volim kad mi plešu. Znači, to nisam siguran da ikog zanima, i zato što pa dobro, da. Ali žene imaju ritma. Ja osobno nemam ritma ni najmanje. Ja ne znam plesat i totalno promašujem. Ne, ni jedno ni drugo. Samo da mi zna plesat. Znači, može biti cura, lame, lame Jane. Ali samo da zna plesat. Žene same po sebi imaju ritma. Zaista imaju. Imaju. Znači, ima. Većina, mislim, rijetke se tukaj. Gle, možda neko je ženski pandan meni, ali apsolutno užalim jer puno propuštaju. Ne? Da. Ja dođem pa se mičem, obrnuto proporcionalno ritmu. Znači, točno kak ne ide ritam. Kužim. Tako da ne ispadne. I glavno volim pogledati kad pleš. Ne mora se ti izbiti. Da. Samo je volim gledati kad pleš. Znači, to mi je top. Gola, obučena. To. All the same. Igračkice isto sve koristiš klasično. Igračke sam sve probao, ali to je utjecaj pornjavi. Da. To treba isto tako reći. Znači, nije uvijek pornjavi bilo. Kaj sam ja znao kaj je igračka? Kaj sam ja znao šta je dildo? Ja sam i za to židovsko ime. Znači, ozbiljno, znači, te stvari nisu bile dostupne. Jesu možda, ali niko nije čitao priče o erotici, nego si gledao slike, ne? Da. Znači, nije se znalo. Kasnije je to sa dolaskom pornografije sve je postalo dostupno. Pa je. Dostupno, one maske, kugle, vibratori, butt plugovi, Da, pa svašta je. Si mogao kupiti u zoo shopu uvijek. Da, ove lisice, pa svašta. Lisice, čovječe, otkud evo ti gle ove ovakve majičice, svega ima. Lako za majicu, zvaj se treba da si zgodan, ja gledam ti bradavica cijelo vrijeme. Znači, nije mi jasno kod lisica. Bile su one dječje. Ali sad imaju ljudi lisice s ključevima, da nisu policijske. Pa kak izgubiš ključ? Kaj onda? Hoćeš pilat, šta ćeš raditi? Mislim... Da, kuži, malo idu u ekstreme. Znači, ljudi odlaze u ekstreme. Ja sam za ekstreme. Da, kuži. Okej. I stalno ponavljam, znači, šta ćete vi raditi doma? To se nikog ne tiče. I mi sad kad pričamo, ne pričamo osobno. Da. Šta sam ja radio doma, šta je Filip radio doma? Da. Ne, neke stvari su se desile. Znači, stvari se možda ne bi ni desile, kako sam ja rekao, da su spontane, znači da nije bilo tako. Pa da, to je istina. Niko nije planirao, niko nije zvao, niko nije došao i rekao, idemo se jebat svi. Da. I bilo je čak i toga. I mogu vam reći, ko nogometni termin. Ja se ispričavam, nogomet sam volio u mladosti. Znači ovako, kad je termin besplatan? Mi ne možemo skupiti 5 tek. Kad se termin plaća, svaka momčad ima 2-3 rezerve.
Ja gledam, pa jel dobro sve, pa možda su stvarno zagadili zrak. Ozbiljno, Pa je. možda su chemtrailsi jebate. Pa je. Pa ja ne mogu Kužim, vjerovati. kužim, Besplatan, plaća ga firma ili neko. Da, Nas nema ne mogu. Moram pomalo u vrtić. da. Ali si treća rezerva u subotu. Da. Pa ne, Kada pa si- kako? Je, to je to. Ne. Pa Znači, ne znam. Ista stvar u seksu. Da. Ali, A je, ali identično. stvarno, Ali je, ja se isto slažem. To je točno To je tako. 100% tako ovoga. znači, pokušavaš dogovoriti sve i onda onak gledaš kasnije, nas 3 debila i gledamo film, da, fali ti jak me kužiš, Da. neko to nije je to. došao. Pa je, to je istina, da. Sad, znaš kaj ste još htio pitat? Kratko sam te htio pitat baš za ove današnje mlade dečke i mlade cure. Oni općenito nemaju poznavanja ovoga i neke prevelike edukacije o seksu i kako bi to trebalo ići. I zato to danas je tako sve čudno. Ali ne, nije zato. Misliš? Opet se vraćamo na društvene mreže. Isto, Dostupne su im društvene mreže od osnovne. Da, dobro, to da. Osnovne to pravo stupaju imaš u pravo. ove spolne odnose. Zato Je. se i uvodi u škole seksualni odgoj, Da. jer već sa 12-13 stupaju u seksualne odnose. Da. Jer im se to nameće kroz reklame i kroz društvene mreže, konstantno. Da, ali- Ne znaju šta rade. Da, ne znam. Ja nisam s 18 znao. Da. Nisam znao šta radim. Pa kondom na krivu stranu, pa ga krivo stavim, pa Da. puknem, da mi oprostiš jer Da, sam da. nabio skroz. Pa ovo, pa sklizne, pa panike, 3 tjedna živiš na iglama, bog te, šta će biti. Znači, nije da ne znaju. Znaju oni, samo oni znaju kako to treba izgledati. Da, ali ne Ali oni izvesti. nemaju 27 godina, u sebi tonu Viagre, koliko uzimaju ovi pornoglumci, ne znam Da. šta rade. Ova podmazana i na koki ne vidiš Da. joj od zjenica joj ne vidiš renicu. Tako ćemo reći za Da. potrebe ovog šova, ne? Da. Znači, oni su profesionalci. Oni se ne ševe iz užitka. Da. On ju teše, pa ovaj kaže, aj sad kao neki drugi kut ovo. I ne znam da li su to ljudi svjesni, ja se nadam da jesu. Da. To je su jako porno naporno. glumci, oni su profesionalci, plaćeni su za to. Da, i to je jako naporno. To nije nimalo lagano. A s druge strane, si ti koji ćeš, možda imati tremu. Prvi put ti je ili ti je 5. put, nebitno. Da. 5. put si u istom strahu koji prvi. Da. Znači, ona je ili iskusna ili neiskusna, nebitno, ali mlada. Da. Nema pojma šta se dešava, ona pusti tebi, a ti trebaš voditi. Ti nemaš pojma kaj se dešava, imaš tremu na najjači. Da. To na ništa ne Zajedno liči. se pogubite. Znači oni nisu needucirani uopće, nego prerano stupaju u spolne odnose. I sad ja zvučim Da. ko pop. Da, ali kužim ja kaj hoćeš reći. Može se pričekati. Mogu i starci sjest doma Tako i reći, sine, gledaj, 16 je, osobnu kartu imaš, ovo je jako zvučalo starački, sad bi moglo doći do iskri sa curama, ako slučajno dođe, ovo ti je kondom, ovak ga stavljaš, ali ne mreš ti taj razgovor sa sinom obaviti. Da. Kužim kaj hoćeš reći. Kako ćeš obaviti taj razgovor sa sinom? Znači, to nas sve čeka, Da. razumijemo. Ali kako ćeš ga obaviti? Ali mislim da ćemo ga mi malo... Idući ponedjeljak. Pa ovisi, ali mi, ja i ti, koji smo tako pičeni malo, ja mislim da nama neće to biti tako. Meni ne bi bio problem. Neće biti problem. Meni Sigurno, ne bi bio jer smo problem. otvoreni ovak, ali ovima koji su ovak, ajmo reći, obični civili, njima bi to, da. Slažem Gle, se. to je Moglo bi. svakom problem. Pa Ovo što je. sam ja sad rekao je vjerojatno problem ljudima koji su u ovoj Pa prostoriji. je. Zašto? Kužim. Zato što je to razgovor koji se čini ova guba. Da. Da, pa i ja ću. Da. Ali nećeš. Nećeš, da. Odgađat ćeš ga. Pa odgađat Tjedan za tjedan, ko registraciju. I onda kad kazna dođe, fuck, Da, pa to je istina. Da. To je... Ali dobro, nama ja mislim da to, i dalje mislim da neće nam biti. Tebi neće sigurno, ja mislim, biti problem. Gle, nekom neće, nekom moći. Da, nekom neće. Šta ako misli da sam smiješan? Da ga sprdam, da on to već sve zna, jer je on to sve već vidio, ili na internetu, ili na... Ja znam šta ćeš. Pokazat ćeš mu svoju kolekciju poneća. Gle, neću svoju nikad. Neće on ko mali znat. Ti mu možeš pokazati da vidi kaj znači seks. Ne, apsolutno se ne slažem. Pazi sad Ne? ovo. Ista spika ko sa mamom. Znači, znaš ove spike što sad govore, cure imaju OnlyFans. Dobro. I za par godina će reći, mama ti je se slikala kad je bila mala, jebala se kad je bila mala i to će govoriti sinovima. Da. Ista stvar. Ne želim
nikakve, to ništa ne postoji, apsolutno. Da. Znači, to je sve uništeno. Ne postoji. Znači, tog nema. Da. E sad, to, druga stvar, da li to stvarno postoji, da li je to možda na videokazetama, ako se, Da. sve se zna, jel? Da. Znači, neke stvari su jednostavno toliko stare da se možda čak i ne mogu spasiti, da mi oprostiš. Da. Mogu, ali s onim nekim uređajima, s videokazete na CD. Ma da, ali to je nešto, sad jebada. to je sad već jebada, To ne je lagano. sad već baš grdo. Znači, ne, to je, ja bi to bi rekao da je tabu. Ali moramo fetiše obraditi prije tabua, zato što fetiši mogu biti svašta. Znači, fetiši stvarno mogu biti Ima ih stvarno svašta. pregršće. Neki vole bol. A ja, ima ih. Znam. Neki vole bol, ja nisam siguran, nisi mi taj džir. Nisam taj džir, iako nosim ovu obleku, ali nisam baš, ja volim taj BDSM do neke granice. Ali što se tiče te boli, imaš pravo. Znači, ja sam bio na jednom od partija gdje su trebi gurali cijelu šaku u dupe. I unutra bi je otvorili. I to je nju palo. Evo, toliko od mene. Ja sam vidio ovak. Tuci me, ali ne da ostane crveno, nego da koža na bubri. Ja rekao, pa dobro, to meni nije ugodno. Znači, šta se sad dešava? Znači, tako meni nije ugodno, a tebi paši. Da. Znači, di smo sad? Ali dobro, znači idemo na neke bolje teme. Da. Ista osoba, na biciklu, butt plug, samostojeća suknjica, oko vrata znači anime. Da. I dolazi doma, i ista osoba. I sad potpuno drugo raspoloženje. Da. Znači, pogodak, plong, ko vočkice. Gledam, Jesus. Da. Tako da, Ima. znači ima stvarno svega. E sad ovako, rekao si moji kinkovi. Moji kinkovi su, ok, volim biti dominiran, ali ja osobno volim dominirati, ali mogu biti dominiran. Sad ovo ćeš nekako morat... Razumijem kaj ćeš. Znači... Nije to niš loše, kaj? Ja nemam nikakvih problema da ako, ne znam, neko mene sad dominira... Ženska, jel? Da, naravno, majku mu Isusovu. Mislim da je to savršeno jasno. Ako nije bilo, evo, ja se ispričavam, ne primam još... I dalje ima ovih drkađe koji će komentirati da smo pederi, tako da se opusti, nije problem. Aha, Jesus. Da, ima, ne brini, pusti. Žao mi. Ali to su najveći fanovi, njih samo ne, pozdravljaju. Ozbiljno, evo, ja sad gledam u obje kamere. Meni je iskreno žao, ja se ispričavam. Ispričaj se, da. Znači, to ozbiljno, evo, možda Filip. Da, možda ja jesam, jer vam ja tak izgledam u ovom finom odjelu. Ja se ne bi štel mešat, rekli. Možda ja jesam, ali to nećete još tak skoro saznat, tako da. Samo nastavite gledati. Uglavnom, da, može me žensko dominirat, naravno da može i isto pali, guba je kad ti nešto naredi, ako popiješ šamar, Jesus Christ, radiš šta hoćeš, kaj se dešava. Ma nemam tad naočale, jebiš naočale. Da ne vidiš niš. Tako da, to mi nije neki problem predstavljao i to sam mogao ishendlati. A sad tabua ima groh. Ma ima, da, to ima sad... Ne treba uopće ići. Da, to je preduboka tema za, to možemo raspravljati do sutra ovoga, tak da... Meni je jedna od gorih stvari kaj sam vidio. Uglavnom, najveći problem kaj smo zaključili je ta needuciranost dovoljna o seksu, da, apsolutno. I te društvene mreže. To je danas razjebalo taj neki kompletni seksualni i život i te dejtove obične, kako uopće doći do seksa i to sam već rekao prije, ali danas ako si možda primijetio nikad više samohranih majki, to niš ne valjaju brakovi, bez veze, nema ni kemije, nema to sve, kaj si rekao. Jer su veze sve preko mobitela. Tako je. I to nema nikakvog A srećemo te ljude svaki dan. Srećemo ih svaki dan. A i ti ljudi gledaju ovo. I dalje. Tako da se nadam da će bar od ovog podcasta neki mali dio naučiti. Samo, ne moraju ništa naučiti. Samo iziđite van. Pa priđite toj trebi. Pišite na naš Instagram. Šta je najgore što može reći? I onda ne znam, sad će ispast 100 mimova. 100% možda ću ja debil bit, ne? Kao šta je najgore što može reći pa ga ova otpili nešto. Ma stari, pa nećeš je više nikad vidjeti. Da. Pa ne bu ona pričala, ona će reći svojim friendsama kak je otpilila nekog lika, pa ti si u toj priči pozitivac. Apsolutno. Jer ti si lik koji je prišao, to je kao prvo,
Znači, tu si Da. već glavni lik. Tu si već priče. alfa, jebem u suncu. I druga stvar, koliko njih nije prišlo? Ti si prišao. Znači, to je prva stvar. I druga stvar, ti si lik koji je ti si lik iz priče, ti si subjekt. Tako. Ti si zgodni lik koji je odjeban. Tako je. Tako je. I to i nemoj da vas bude sram ako te i odjebe. Kog briga, stari. Gle, Ima žena koliko hoćeš. Može uzdrmat ego. Može malo, ali... Ali reći ću za kraj jedan jako lepi primjer. Reci. Već sam ga napomenuo i bit će vam sad posebno još smiješno. Znači, zakon velikih brojeva. To je istina, da. Znam da se smiješ. Ne, pa... Ako ti upadneš 24 treba. Jednu moraš 3 ćeš odvest na dejt, minimalno. s jednom ćeš odbiti. Sigurno. Sigurno. Stari, Jebe pa to je rak- ljevak Da. pa to se zna u prodaji. Da, nema tu priče. Pa to je, Slažem se. to je tako. Da. To nisam ja izmislio, nisam sad ajme meni ovo nešto čito. Pa da, Nisam niš čito. Nije niš čito, stari. To je tak i tu nemaš izbjeći. To je sigurno tak. I Provjerim. to je za ove kaj misle fuck, naš odjebalo me 3-4 Da, njih, sam nastavi, to ne je stari. samopouzdanje. Sam nastavi. Ne, samo nastavi. Ali Da. zamisli kak je liku koji, recimo, da zna ima upad, ili da jedan upad upali, i onda ga kasnije puno više koristi, i da ima, ne znam, 5 od 7, 5 Da, od 10. to je... To je samopouzdanje Stari moj, taj je u strašno. nebesima. Ali dobro, neka. A ga potrefi da pače, šta, nek prči čovjek, jebi ga. Ma ne nek prči, nego to je okej. Da. Samo daj, probaj naći nešto dublje. Ekipa dođe, znaš gdje ekipa greši najviše? Da. Ekipa dođe, vidi zgodno, i onda vidi da nije za njega, Da. ali i dalje nastavlja jer je zgodno. Ne! Da je. Ne, nađeš žensku kakvu god, Da. ali komuniciraj s njom, priče. Da. I ona ti se svidi, i guba ti je. I kemijica je lagana, postaće ti zgodnija. Ali kako to objasniti? Nikak. Postaće ti zgodnija, Da. strašna je. Da. I to je to. A je, da. Da, slažem se s tim sve što si rekao i to si dobro za kraj to ispričao. To je Tako da, uglavnom, eto, ja mislim da ćemo tu završiti, tu nam je dosta. Neko ovi dalje maštaju, nećemo mi više dalje pričat. Ja bi se samo htio još zahvaliti našim sponzorima Svemir Light. Oni su nam omogućili ovu super reklamicu. I ako trebate neku uslugu od njih, bit će link dole u opisu videa, pa pogledajte, bacite oko. A tebi, Šomi, hvala kaj si došao. Prije svega, bilo mi je zadovoljstvo i nadam se da ćeš još jednom bar doći i podijeliti neke svoje još divne. da pač. Ako ćeš me imat, svakako. Da. A vi, dame i gospodo, bludnici i bludnice, to bi bilo to. A u idućoj epizodi nas čeka jedna jako zanimljiva gošća. Vjerujem da će vam svima sline curiti i da će vam vilice pas kad budete vidjeli koje. A do tad nastavite navlačiti čunice i vidimo se u idućoj epizodi.